našeg lepog Niša. Tamo nas čeka Aleksandar Miladinović na Instagram profilu Teča kuva. Instagram profil je dobio naziv po tome što Teča nečiji izgleda stvarno dobro kuva. Pa kažu tako. Ko kaže? Pa ukućani, komši, prijatelji, kolege. Kome si sve ti Teča, Aleksandre? Pa ja, nažalost, još uvek nisam Teča. A te zovu? Ali me zovu Teča, evo, već 30 godina. Tečo, naš, onda. Evo i mi ćemo da te svojatamo. Iskreno da ti budem, ja se ovog što pravimo malo plašim. Pa nema potrebe, verujte. Misliš? Ja vam nisam kažem. Nikada u životu razvijala sama kore. Uz baku jesam, dok je bila živa, ali sama ne. Tako da ovo će mi biti... A ti si od svoje prababe baš lepo, ali vidiš, ti si naučio, ja još nisam, iako sam praktična žena, ali zato smo svi tu da učimo zajedno. Upravo tako. Šta je to što nam praviš? Kako se zove? Pa to je pita sa kupusom i crnim lukom, posna pita od domaćih razvučenih kora. Od domaćih razvučenih kora, domaća, dakle, posna pita, taman nam evo može biti za Veliki petak, jel da napravimo? Pa baš za Veliki petak i ne mora, zato što je na ulju, ali može dan pre, dan po otvore, taman. A misliš za one koji poste i bez ulja, samo na vodi? Da, ja isto zadnju nedelju postim samo na vodi. A, dobro, dobro. Izvolite, onda spremite se, obratite pažnju. Ja ću u nekom trenutku, ako bude trebalo, da zovem Sandru našu u pomoć, ali probat ću sama, sve dok mogu. Pratim te, Aleksandre. Korak po korak. To. E, vaš. Hoćemo da pričamo recept kako radimo ili... Tako je, da pričamo dok radimo. Oprala sam ruke, spremna pre snimanja, tako da možemo da krenemo. E, ovako. U jednu vanglicu. Dobro. Prvo imamo 400 grama brašna. 400 grama brašna. Da, to je neka mera koju ja radim već 15. godina i proverena je za tepsiju 34, nema greške. Dobro. Zatim dodamo punu kašičicu malu soli. Punu, opa, soli. I promešamo, lepo. Napravimo jedno udubljenje u sredinu. Okej. I u to udubljenje nam treba 40 do 60 ml ulja. Pošto ti prvi put razmočiš, ajmo sa 40 ml ulja, znači nekih 6-7 kašika. 6-7 kašika, da ja bolje to izmerim. A što kažeš, zato što prvi put pravim, onda će biti lakše ako stavi manje ulja? Pa zato što snimamo emisiju, pa samim tim nemamo mnogo vreme da sačekamo. Bolje kad ima više ulja, ali onda treba duže da stoji. To je caka, vidiš. To je caka. Najbolje i najidealnije da se umesi veče pre. A pa da odstoji celu noć? Odstoji celu noć i onda ono na hladnom ne fermentiše, nema kvasca, ali se bukvalno napravi poput žvakaće gume i onda posle vrlo lako igrati sa testom. Zato se lako onda razvlači. Dobro, dobro. Može dalje. Kad dodamo ulje, dodamo znači 200 ml vode. Sad može da budi 220 jer brašno je 400, ali nije kod svakog proizvođača isto. Dobro, dobro. Znači, od prilike 200 vode i to je hladne vode. Hladna voda ide. I ovako prstima sjedinjujemo. Ovako. Lagano, znači to prstima. Aha, znači ovako radim, dobro. Tako, samo prstima. Znači ne mesim ništa, nego samo ovako prstima. Samo prstima, samo prstima. E, onda sad možemo malo krajeve unutra, pa da, što se kaže, umesimo blago. Ali ne smemo mnogo da pritiskamo, što bi kod nas ovde oni rekli da ne utepamo testo. Da ne utepamo testo? Tako. Sjajno, baš lepo. Čega utepam do kraja? Nikako. E, kad se to sjedini i prestane da se lepi za ruke... Evo, sad je prestalo, da. To bi trebalo da izgleda ovako. Na tvoje malo lepše. Znači, nije idealno umešeno, ali nama i ne treba da bude idealno umešeno. Ne treba, zašto? Zato što ga sad obrađujemo dalje. Okej. Sačekat ćemo nekih 10 minuta. Da. Samo da sačekamo 10 minuta da se ta masa malo, što bi se reklo, opusti koju smo dobili. Aha. I onda ćemo ovako ruke da napravimo jednu vetnicu. Šta pravimo?
kao vetnicu ovako, vidite. Dobro, dobro. I nju trebamo da podelimo na 4 jednaka dela. Mhm. Prvo ovako na pola, pa evo ga. Pa još na pola. Evo, za prvi put nisam loša tako. Evo ga. Jeste dobili vi 4 lopice male. Evo, evo, pratim sve. E, sad ovako uzmemo testo, stavimo među dlanove. Dobro. Samo palcem guramo sa strane ovako, vidite, unutra. A kao ubacujem u sredinu, ali samo palcem? Samo palcem ubacujem u sredinu. Pa, ali ti imaš brzi rad, vidi kako on to kuda hekla, pa, vidi ti nje. Pa vidi se da radiš ti to godinama. Samo palcem, malo napljeskavo dlanovima i dobijem ovako malu palačinkicu. Ljudi, stvarno nije toliko teško kao što sam mislila. I vrlo je zanimljivo, sad mi se već pravo dopada. Evo ga, palačinkica jedna gotova, sad ovaj drugi, znači samo ubacujem palčevima na unutra. Jer ako ga mnogo mesim, on će da bude tvrd i posle će teško da se razvlači. Aha. A nama ipak treba da taj vazduh koji je sad u brašnu da ne izlazi vani, da nas sačeka. A, zato ga mi se do sada ubacujemo na neki način. Tako je. I palačinkice su spremne. Evo ga. Dobro. Uzmemo jednu činiju. Dobro. Pravimo prvu palačinkicu, uzimamo. Ne čekamo ništa. I prelijemo je ovako uljem. Prelijemo malo uljem, dobro. Tako je, pa onda jednom kašikom prelijemo dno činije uljem. I stavimo palačinkicu. I tako uradimo ostale četiri. Znači svaku prelijemo i preko i malo dno dole. Tako je. I ovako dve. I ove slobodno možemo preko, nema teoretske šanse da se zalepe. Da, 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 da. Uradili na ovaj način. Evo ga. Dobro. Znači, da ćemo poloči da rastaknemo. Da. Premažemo. Nećemo i opet jednom kašikom ulja dobijemo ulje. Još od ozgo. Tako je. To ulje nećemo da bacimo, njima ćemo posle da prskamo kore. Od tog istog ulja, jel? U kojem je stajalo sada ovo testo? Da, da, tim uljem ćemo posle da prskamo kore pre nego nadem što stavljamo. Super, to je praktično. Nema bacanja. To je, tako bi rekla moja baba, ne smije ništa se baca, da vam posle treba. Pravo kaže žena, tako šta. Sad to lepo zatvorimo. Aha, moramo da prekrijemo, dobro. I idemo u frižider. Minimum vreme koje treba da odstoji u frižider je nekih 2 do 3 sata. Znači, to je minimum, ali ne smeta ako bude preko noći. Pa, to je idealno. Idealno, dobro. Da. E, sad kad smo to završili, sledeće što treba da uradimo da se čekamo, ali mi nećemo da čekamo, već ćemo da spremimo nadev, da ne gubimo vreme. Tako je, da ne gubimo. Ajmo. Nadev spremamo na sledeći način. Oko pola glavice kupusa narendamo, ja sam već narendao da ne gubimo vreme. Dobro, pola glavice. Tako je. Uzmemo jedan tigan, nećemo to da pržimo. Ulje. Sipemo jedno dve kašike ulja. Jedna, dve, dobro. Treba nam dve glavice crnog luka. Prvo lukac, okej. Njega ćemo da nasečemo, ništa nam ne treba da sečemo to nešto mnogo sitno. Standardno. I prvo ide luk unutra, jel tako? Pa oko dve glavice. Ko te snima sve vreme? Sin moj. Jako dobro snima. Odlično snima. Ja imam 3 dece. Koliko? 3 dece imam. 3 svaka čast. Kako se zove sin prvenac? Mihajlo. Kako? Mihajlo. Mihajlo, zdravo Mihajlo. Ako želiš, ti se pokaži malo prema sebi da te vidimo. Ako? Evo, tata će da ga... Ajde. Evo, to je Mihajlo. Ja sam Mihajlo. Bravo, Mihajlo. Odlično snimaš, da znaš. Bravo. Imaš super podršku, Aleksandre. Pa, on je budući programer, tako da ima i multimediju, ima i sve te predmete. A,
zato zna, vidim ja da je neko... Ne, poluprofesionalac. Da, da. Sad ćemo taj lukac da propržimo. 3-4 minuta, brzo se proprži, kad počne da bude već onako staklast. Dobro. Dodam ovaj kupus i onda lagano mešam još nekih 10-15 minuta. E, lukac je se već počeo da se... Ja već stavila kupus. Kupus? Taman, dok ti stavljaš tu kupus, ja ću da pokažem ovdje i tvoj Instagram profil. I jaoj, kakav je ovo burek. Ovo domaći burek? Da, da, domaći burek, samo se on malo drugačije pravi. Pre toga moram da pregovaram sa ženom jedno 2-3 dana, jer se pravi na masti, kore se bacaju, pa prvo pregovaramo kad ćemo da budemo spremni da se odmah posle da sve to počisti. O, onda imamo neku ribu, evo ideje sada isto i za Uskrs, pa imamo tu lumbe i šta je ovo? Svašta, zaista kiflice, pite razne, teča, kuva, svaka čast. O, pizza sa slaninicom i domaćim, svega ima, kobasicama. E, dobro, ovo bismo, kao što si rekao, 10-15 minuta i na kraju ide soj biber. Mi smo to već uradili da ne bismo sada čekali, možemo da donesemo ovaj koji je već gotov. Tako je. Evo, tu nam je nadev. Dakle, idemo ovako, ja sam to već da ne bi čekali, ljudi, ja sam već spremio unapred. Da, da, evo i ja sam. Evo, da pokažemo kako to izgleda. Bravo. Evo. To je to. Odlično. To je to. To je to. Vreme prošlo za naše kore. Dobro. Evo iz frižidera. Kore imam i ja koje su stajale, boga mi, dugo u frižideru. Odlično. Evo i. Pre nego što izvučemo kore, pobrašljavit ćemo radnu površinu. Aha. To je stoljak. Stoljak? Da, da. Stoljak kažu mi, mi nemamo stoljak, mi ćemo na radnoj površini, iako se ja sećam da je moja baka to uvek radila na stoljaku. Pa lakše na stoljaku, posle finiš je lakše samo, ništa specijalno, vero. Da, da. Uzet ćemo jako hlapi, ja sam izašao s kadrom i ostalo mi je ovamo. Čekaj, čekaj, samo pobrašnjavimo, ništa drugo? Ništa drugo, samo pobrašnjavite i evo kako izgledaju palačinkice kad se opuste. Da, evo tu su moji. Izvučemo prvu i stavimo na radnu površinu. Ovo poklopimo, odložimo sa strane. Dobro. Palačinkica je tu, malo pobrašnjavimo ruke, pobrašnjavimo palačinkicu. Čekaj, prvo. Sad ćemo da vidimo šta će da, kažu moju, šta će da ispadne, da vidimo, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo blago, ohlagio. A ohlagio? Znači, tiskanje da opet ne utepamo testo. Da ga ne utepamo. Tako je, blago to da razvučemo, vidite da već ide samo, što bi se reklo. A ti ga stalno okrećeš? A ja ga okrećem da bi ga razvukli s jedne i sa druge strane, ovako. Ovako. I vratit ću ga kako sam ga izvadio. I još malo kraja da samo izvući, odložiti ohladiju. I sad je vrlo bitno da ovako rukama samo blago pritisnemo, zato što je bilo u frižider. Ruke su inače tople. I da sačekamo nekih 2-3 minuta da testo se apsorbuje na sobnu temperaturu, kako bi se opustilo dodatno i krenemo da razvlačimo. Je li to bitno da bude tako pravilnog oblika kao tvoje ili baš i nije? Dobro. Verujte, uopšte nije bitno kog će oblika da bude. Okej. Dobro. I koliko dugo moramo da čekamo sada ovako? Ta prababa je imala specijalan jedan mali stočić ovako okrugli, koji stoji na sto, na njega mali stoljak i na njega razvlači pitu. I to je bila merka. To je bila tačna mera, da. Moja baka bi imao sačno neki veliki stol. Dobro, nema veze.
pazila da je prave, zato što je već bilo starilo, pa nije mogla da ide mnogo okolo stola. Da, da, ovo je da, bilo da, da. Pokretalo. Da, da. A da, pošto su, sećam da su tu i u publici, gledalci na strpi, evo mi da probamo. Hajde, da probamo. Znači, izvinite ako ne bude perfektno, jer čeka se, inače, 2 do 5 minuta. Dobro? Da. Ja, inače, kore razvlačim iz ruku. Ovako. A je, sad, Aleksandre. To ne mogu. Es. A ima drugi način neki. Ima. Ima. Daj drugi. Da, čim prvi put pukne, to znači da je dovoljno otežala. Aha. Ja nisam zaboravio sam da podvijem rukave. Tako je ova dukserica samo za spremanje. I onda ćemo blago ovako prstima u krug. Ako pukne, negde ne obraćajte pažnju uopšte. Neću sigurno. A pučit će sigurno. Shvatila sam da mora iz sredine, zato što onda ostane na sredini puno testa, a samo se razlači kraj, tako da mora malo iz sredine. Mora i ono, kad pukne, to je u stvari granica da je kora više ne može da se razlači na tu stranu. Da, da. E, ovo je sasvim ovako da se providi dovoljno. Sad ćemo da uzmemo ovu činiju u koju su ostale kore. Dobro. I da blago poprskamo koru uljem. I blago uljem. Ljudi, ja nisam loša. Hvala ti, Aleksandre. Online učenje razvijanja kora. Dobro. I sad ćemo ovako rukom četvrtinu nadeva da rasporedimo. Čekaj, koliko si ti stavio ulja preko? Od prilike možda neku kašika i polja. To, tako sam ja. Dobro. I ovako ćemo blago prstima, kroz prste to da propustimo. To, kroz prste. Ne valje ako ima mnogo nadeva, onda će da pukne pitu. Da, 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 da. Mislim, ja volim kad se raspukne, pogotovo kad je sa sirom. Sir dobije svoj oblik. Mhm. Evo. To je to. Okej. Sada ćemo pitu da ove krajeve ovako, sve ovo što nam je pobeglo sa strane, ove krajeve možete da sečete. Joj, to je moja baka uvek sekla, ja sam ih kidala, da. Meni ti krajevi budu hrskavi i ja ih ne sečem u principu. Aha, dobro, dobro. I pošto sam ja stoljakom, ja ću ovako blago da prebacim stoljak i da urolam pitu. Ulje već imamo kojima smo premazivali kore. Dobro. Ćemo da sipemo u tepsiju to oko jedne kašike. Morat ćemo malo prstima da je podmažemo, što bi se reklo. Pleh. Uzemo našu, da, da, tepsiju. Uzemo našu pitu i kažemo opa. To je ono ulje što si rekao da će nam ostati, taman možemo to da iskoristimo. Tako je, ništa se ne baca. Ništa. I postupak ponovimo sa ostale 4 kore. Kad se sve to lepo ispeče, gurnemo u pečnicu, koju prethodno zagrejemo na nekih 200 stepeni. Znači sad bismo ove samo nastavljali dalje u krugu stvari, jel tako? Tako je, gde smo stali, tu produžavamo sledećem korom. Pa baš sam srećno, moram da priznam. E, baš mi je drago. Stavi pećnicu na 200 stepeni da se zagreje. Dobro. Kada bude bila zagrejana, smanjeno ste na 180. Aha, pa tek onda stavljamo unutra. Onda stavljamo pitu nekih 20-ak minuta. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Evo, dakle, stavimo unutra. Sada kada bismo zamotali sve do kraja, ove još 3 koje su ostale. I onda kad je gotovo, ovo nisam ja pravila, ne mogu da se pohvalim, sad sam prvi put u životu ja pravila ovo. Evo je, ali ovo gotovo nisam. Evo je. Sad, idealno je, idealno da imate neku dasku, uzmete ovako pleh, okrenete i ona izgleda još lepše. I ja, čekaj, čekaj, hoću dasku. Mislila sam da će Sandra doći da mi pomogne, pošto ona napravila ovu prvu, ali nema potrebe. Sandrolina, uspela sam! Oh. Bravo, Nataša. Dugo me nešto nije ovoliko obradovalo. Stvar, lakše mi ovako čeki. E sad, mi smo imali običaj na selu, kad baka to pravi. Dobro.
To nikad nismo sekli nožem. Niste nožem sekli, nego kidali? Ona je napravljena u krug, što se kaže. Aha. Samo kidate lepo. Pa da. Nema potrebe da sečete. Evo kako unutra lepo nadev. Vruće, vruće, vruće. Peče. I sada vidimo... Ma, maestralno. Ah, tvoja nije toliko vruća. Ja ću morati ovako zato što je vruća. Pa ljudi, pravite svi kore. Tamara će prva da ih pravi. Sigurno. Pa jeste mi super ispalo, baš sam ponosna. Pa da, super, lakše je kad se kida. Evo! Izvolite! Jao, Aleksandre, oduševio si me. Baš ti hvala, tako si dobro objašnjavao do detalja i nisi ostavio ni jednu tajnicu za sebe. Sve si nam odao. Ja i na profilu, možda su mi nekad recepti preopširni, ali ja baš pišem korak po korak. Ponekad se posvađam i sa decom, jer ja svaki korak zapišem tačno vremenski, u grami. Želim da kad nešto nekom predstavim i taj nek kuhne to nešto da radi, da to bude tačno. Ma svaka čast. Pozdravi sve u Nišu. Želimo ti i tebi i tvojoj porodici srećan Uskrs. Zdravi da budete pre svega i puno recepata novih. Hvala najlepše, pozdravi vama.